Најутреше молха розидзе, а температури буду роснуц. През день будзе преважно слунечно, зос умерену похмареносу. Ранша температура будзе од 1 по 5, а највиша днјова од 14 по 16 ступњи. На понзелок будзе слунечно и цепљејше, зос днјову температуру од 15 по 19 ступњи. Цали шлидујуци тидзень будзе преважно слунечно, зос температурами вишима од просековик за новембер.